proroczanska. Doći će ljuti majstori, razapeće kandže na tvome ognjištu, izvadiće najdonji kamen, pobošće kolje i dvogube sekire, razmeriće prema atu i maču, podeliće svetlost između sebe, usitniće vazduh, rastočiće vodu, a uštinuće i od vatre, razgrnuće temelj i lastavicu, okrenuće dan ni slivnike, sameriće dom na devet grehova. Previše si raširio skutove Radosave, dišeš otvorenim plućima. U tvom novom domu svijaće se vetrovi, između cigala zavijaće pustinja, na tavanu se plastiti kumova slama. Kroz njegove odaje projezdiće drumovi, ići će karavani, nosiće sosa moće i mlivo sumnje. U tvojoj sobi sagradit ćemo vetrenjaču sa sedam zubatih oluja. Oduvaće vekove kao prašinu sa 77 crkava. U tvojoj postelji nasadit ćemo žabu da okoti čedne punoglavce. U ribnjak useliti vidre. U izvoru zapatiti žabokrečinu. Psa ćemo ti poslati da se školuje. Mačka će loviti gvozdene miševe, vinsku mušicu ćemo ti potkovati, golubice će nositi drvena jaja, kućnju ćeš zmiju zameniti guštericom, na mrazu ćeš se učiti smernosti i videćeš da je bolje pod šatorom. Ne budi brižan, bit ćeš car među akrepima. Potomci će ti s planine nositi vodu na dlanovima, ptice u kljunu hranit će te hlebom nasušnim. Još ako i na krovu zaseješ paučinu, doći će lukavi anđeli i posisat će ti krv iz žila da te više ne truje nepotkupljivom sumnjom.